Samo još jedno pitanje, da li je dozvoljeno pušiti Savski način? Sad ćemo, evo, čaj, evo, evo je kolsku, sjajno kolsku. Evo, dobar dan svima, da. Dobar dan, dobri ljudi, evo još jednom. Jesmo sad, imamo forum, što bi rekli. E, ovdje je vaša žurka, ovo je skup građana, nismo vas zvali. Pa vi ste pustili muziku, rekao, ne znam šta je sljedeće. Ajde, pređemo na stvar. Ajmo da pređemo na stvar, samo sam, evo, ja ću minut, ako dozvolite, pa evo, mi smo svi tu, slušamo, šta god imate da kažete, ovaj, odgovorit ćemo sve što znamo. U svakom slučaju, očigledno da je neko vas loše informisao. Stvar. Tako je. Ili ovaj, niste dobro pratili, ili vas je neko loše informisao, ali bušenje, rušenje nasipa, apsolutno, niti je bilo ideja, niti ćemo da radimo. Tako jeste da... bila je ideja, o čemu pričate, gospodine Stojčić, opet vaša demagogija. Da bušite nasipa. Bušite, ne bušite nasipa. Ne. Bušite, ne bušite nasipa. Čekajte ovako. Bušite, ne bušite. Ne, samo trenutno. Samo dalje. Znači, ne, ne. Popremo se, popremo se, popremo se sad na nasip. Samo trenutno, popremo se na nasip. I ispod te tačke gdje stojimo 120 cm je nasip. Ne, ne, samo da... Samo trenutak. Nemojte, čekajte. U Beogradu, u Bulevaru Revolucije. Dajte prvo... Ovako, idemo ovako, idemo jedno po jedno. Idemo da se dogovorimo. Da se dogovorimo. Sve vrati u prvobitno stanje. Znači, sve u prvobitno stanje. Da se ustave radovi, da se nađe alternativno rješenje i da se uključu ovi ljudi u to kako se izgleda ovo. Tri najobičnije stvari. Dobro, ajmo ovako. Tri najobičnije zahtjeva. Dobro, znači... Kako ćete kopati nas, nasip, objasnite... Evo, pa ne dozvoljavajte mi da kažem, pa sad čekajte. Evo, slušaj. Ajde vi lepo, tamo odakle ste došli, vratite se, od ovoga neće biti ništa, ovi ljudi su vam garancija, nemojte se igrati s narodom više, nemojte dirati Savski nasip, idite tamo gde vam je mesto i koja se posla ovde, ne znam, ovaj nasip će ostati kakav je i bio. Da vam kažemo. Igrate se s voljom naroda. Moja... Uloga u gradu je glavni urbanist. Politička odluka je da se sredi Savski nasip. Kad kažem da se sredi... Ovdje je vaši politički odluka, moj bio jedan, bre. Koje političke odluke? Kao samo malo, jeli? Reću da je za 30 splavova sve ovo radi se nasip. Tako je. Umesto dva... Ne, sređujemo ga za 30 splavova. Sređujemo ga za stanovnike Beograda i Novog Beograda. 100.000 ljudi stanuje na Novom Beogradu. Evo čovjek je podneo sve... Ne obmanjujte ljude. Ne obmanjujte ljude. Ne obmanjujte ljude. I plakate da će novi Beograd biti popravljen. To nije normalno. Ko će da ruši Savski nasip? To lažete ljude. Nemo da lažete ljude. Nemo lažete. Ajde pokažite dozvolu. Gde je dozvola? Čekajte, čekajte. Čekajte samo trenutak. Dajte da slikam. Branislave, Branislave, Tomi za naš kej. Evo vam dozvola. Evo, dobro. Vaš je pravo. Evo dozvola, slikajte kako ćete dozvolu. Nemojte prljati. Tri zahteva. Nemate bre ništa. Svi ljudi, tri zahteva. Samo polako. Tri zahteva imaju ovde. Dobro, a možemo ovako. Da se vrati prvobitno stanje pod jedan. Prvobitno stanje kada je izgrađen kej, da. Sačekajte da kažem. Pod jedan, da se za sve vrati u prvobitno stanje. Pod dva, da se zaustave svi radovi u ovom trenutku. Da se nađe alternativno rješenje za ove, za instalacije. Vi pod mislite... četiri, vrlo važno. Čekajte, tri da se ovi ljudi uključe u planiranje kako će izgledati Savski nasip. Ne kao što sada što ste ne sada. Sada. Bez toga nema. Bez stojanja, ozbiljna je situacija. Da čovjek ide. Mogu da pitam jedno pitanje? Može. Molim vas, gospodine Stojčiću, samo jedno pitanje. Da li vi znate gde mi sada stojimo, na kom zemljištu? Stojimo u nebranjenom delu. Da li vi znate ko je ovde jedini ovlašćen za upravljanje ovim zemljištem? U katastru. Ko ima pravo
korišćenja ovog zemljišta. Republika Srbija je upisana, Beograd vode, odnosno Republika Srbija zakonom o vodama je dala gradu Beogradu da upravlja priobalnim i vodnim zemljištem. I u saradnji sa Srbija vodama, Beograd vodama i